I vi sada takvi zvezdaši, ako postojite, podržavate ovoga manijaka i neprijatelja Zvezde, lažova, hoštaplera i kriminalca kao što je Željko Pantić, koji će odgovarati sada. Sad kad mu se utvrdi poslovanje. Pa ćete vidjeti dokumenta od čega on živi. Tamo mu je lepo i poreska inspekcija, sad će da mu uđe lepo i financijska policija, pa ćemo da vidimo od čega on to živi. Iz te svoje senke, iz tog svog mraka, iz tog svog špajza kuhinje emituje mržnju. On kuka da je ugrožen. On je Ćuruvija. Kao tekst Ćuruvin kad padaju bombe Miroslava Markovića Markonija, inače mog druga i nekadašnjeg prijatelja, urednika Ekspres politike, to je sada ovaj napad na njega. On koji svima preti. Željko Pantić koji svima preti. On će da hapsi. On će da lustrira. A sada plače, kuka. Jao, nemojte me, ja sam sada Ćuruvija. Ja sam novi Ćuruvija. Pa druže, bljuješ vatru. Druže, pretiš svima, mesecima, godinama. Promangupirao si se, a miš si. Zec, kukavic, plašljivac. Nisi se u životu pobio. Jedan šamar da popiješ, ti bi pao u nesvest. Ti nekome pretiš. Ti ćeš nekog da lustraš, ti ćeš nekog da hapsiš. Vidjet ćemo da ćeš ti nekog da lustraš i da ćeš ti nekog da hapsiš. I slični tebi. Ja da idem u zatvor, ja ili ti. Aj vidjet ćemo u narodnom periodu ko će ide u zatvor, ti ili ja.